A čini mi se da ćemo svašta i saznati u narednim minutima, što za drugarima, o tome ko koga gleda za crnim stolom, kako Miljana Kulić gleda na sve te situacije koje trenutno protresaju i potresaju i zadrugu i zadrugara, a i nas koji ih pratimo. Idemo kod Darka Tanasijevića. I dušice, kao što vidiš, u Šišabar je stigla Miljana Kulić. Ja da čekam da prokomentarišemo sva ova udarna zbivanja u Beloj kući. Miljana, dobroveče. Dobroveče, Darko, dobroveče gledalcima i dušici u studiju. Kako si, Miljana? Kako sam? Pa, nije loše. Ovo tmurno vreme, pa malo sam neraspoložena, ali raspoložila sam se u pubu, tu sam sa Mićom. Znaš ono pesmo, sad neraspoložena, ali bit ću okej. Sijan kao LA. Da. Miljana, šta se ovo zbiva u Zadruzi? Reci ti meni. Ili ti vidiš ovaj odnos Dalila, Dejan, Filip Car? Kako ne vidim, Darko? Vidim. Šta vidiš? Pa vidim, više ne znam ni šta vidim, iskreno da ti kažem. Evo ja ću ti reći, Dalila i Dejan su se upoznali tamo u jednom realitiju i s obzirom da... Izvini, one... ovo pitam tebi, posebno mi je važno da čujem šta ćeš ti reći, zato što ih poznaš dugo. I zato što sam te pratio prethodnih dana i vrlo si emotivno proživljavala neke situacije koje su se njima dvoma dešavale. Jesam proživljavala emotivno, ali sam shvatila da sam budala. Jer Dejan ne doživljava emotivnu situaciju, smeju se, onda ja znam kako bi Dejan reagovao da je to zaista istina. Više ne znam da li je gluma to između Dalila i Dejana, jer mi je nejasno da 4,5 godine budeš nekim u braku, da nosiš burmu i da ustaneš i onako da praviš supruga, muža Dejana budalom. Ja smatram da on nije žrtva u narodu, nego da mu se ljudi smeju iskreno. Iako je istina, a verujem da je istina da se zaljubila u Filipa. Više ne znam, evo vidjet ću vremenom da li glumi ili se zaista zaljubila. Ali s obzirom da znam tip Dalilinih muškaraca, to su tipovi poput Mladena Vuletića, ona je sinoć, i sinoć sam na Zadrugoviziji pričala sa njom i pitala sam me da li ti na njega gledaš kao na dete, da li ti je potreban jači muškarac. Ona mi je rekao, ubrzo će onda mu guši, taj odnos me guši, ne mogu više ja. Rekla sam mu da me pusti, nešto sam emotivno rastrojena, tako da evo vidjet ćemo vremenom da li glume ili se zaljubila u Filipa, a smatram da jeste, a isto tako mi je neshvatljiva Dejanova reakcija, koji je sprema da jede, koji se ponaša, naravno sinoć svađala sa Filipom u izolaciji do ranih jutrenjih časova, bacala šolje i čaše i sve je letalo po izolaciji. Ona voli takve odnose i u takvim odnosima je navikla nju to raditi. A misliš što nije imala sa Dejanom? To nije imala sa Dejanom, tako je. Ona je sa Dejanom ušla iz inata Mladenu Vuletiću, a Mladen Vuletić je sličnog temperamenta kao Filip Car, ko zna Mladena Vuletića, zna kakav je. I apsolutno smatram da na neki način, ne na neki način, nego da jednostavno je dosadilo to i da jednostavno želi takvu vezu, da je nostalgično, kako se kaže, i da je melanholija uhvatila u braku, jer Dalila je navikla jednostavno na to. I iz inata smatram, zato što su svi bili protiv njihove veze, počeo od Dejanovih roditelja, pa onda David... i apsolutna situacija da su oni iz inata održavali taj brak. Iz inata prema svim tim ljudima? Iz inata prema svim ljudima, da. Dalila je tako ubijala samoću sa njim, ali jednostavno ušla je i videla je da ne može da se kontroliše. Jednostavno vidim kad ustane, onda plače, pa ustane, pa gleda u Filipa. Pa sa Filipove strane je iskrena emocija i vidi se da se zaljubio i da ne folira ništa u tom odnosu. Ali sa Daliline strane vidjet ćemo, ne znam, možda ona Dejanu predstavlja ispod prikrivača ili pošto su jutro šaputili nešto na ulaznim vratima od ostave, možda njemu šapuće da glumi, kao znaš ti da ja tebe volim najviše na svetu, ali glumim, a u stvari svoju glumu prekriva, zaljubljenost prekriva glumom. Jer mi je neshvatljivo on, čudno mi reaguje. Ja bih do sada 100 puta izašla da sam na Dejanovom mestu polomila nešto, rekla je da mi se ne obraća i jedva čekam klipove da vidimo šta se tu zapravo događalo. Isto tako na Zadrugoviziji
sam čula da je zamerila novinari su je valjda slikali, a ona se približila Filipu Caru ovako i da li je krenula da ga poljubi, ili su razgovarali, ne znam, ali znam da je odmah došla i ispričala Dejanu. Ja sam otrom da nije samo razgovor bio, ko zna šta je bilo u backstage-u, zbog toga su se raspravljali jer je rekao Filip, napuši mi se pa da se ne izražavam sada. To znači da je nju, i preko toga mu je prešla, to znači da je nju, da je zaista, ona je navikla jednostavno u tim odnosima. A da li Dejanu predstavlja kao glumu, znaš ti da ja tebe najviše volim, znaš da nikada ne bih srušila naš brak, glumim samo, pa on tako mirno reaguje, jer prekriva to, neshvatljivo mi je da on može, onako krene da je poljubi. A jel on ne vidi šta se dešava između Dalile i cara? Ili vidi, a ne želi sebi da prizna ni sebi, a ni svima vama koji biste to posle komentarisali ovako ili onako? Vidi on svestane činjenice i vidi. Zbog toga je otišao na radio i rekao ja se u Veternik ne vraćam, aludiravši na to da će otići tamo gde su napravili zajedno kuću u Bosni, a tamo živi, koliko sam ja upućena, i njen otac, tako da u tom smislu je pokušao da je uceni na neki način. Jel se on grčevito bori da Dalilu po svaku cenu zadrži u svom životu dobro, normalno, prvo zato što je voli, zato što želi budućnost i porodicu sa njom, a drugi, da li je možda drugi razlog to što je ona njemu jedina i ona je njemu sve? U trenutnoj situaciji, s obzirom, ja sam rekla i kada bi mu i majke i brat ušli u reality, on bi se svađao sa njima, još više ne bi ih hteo da čuje za njih, jer, kako oni kažu, bili su sami, Dalilu nisu prihvatili, pa bi onda u svoj glavi mislio da je to dodatno uticalo na Dalilu, da posle 4,5 godine veze, odnosno braka, oni su i iz inata stupili u brak, iz inata svima njima koji su bili protiv. Smatram da je navikao na nju, da je jednostavno zavoleo, ali da mu se ljudi smeju jer se pravi budala na očigled situacije, na njegove oči, kako se Dalila ponaša i pred njim i kad čuje od drugih ljudi, kao u smislu, ja sam ujutro srekla Dejana, jer zna šta je bilo i ne znam je da je tako miran i hladan i da može mirno da spava. Kaže, ma ne interesuje me, ne može to da me poljulja, ne može to da me poremeti, u smislu to što se svađala sa Filipom Carem i to što se dogodilo u backstage-u onda za drugoviziji. Šta prognoziraš? Ti poznaš i cara, poznaš i Dejana i Dalilu, možda i bolje, jel da? Šta prognoziraš? Šta će se dešavati nadalje? Ili će se povući totalno iz odnosa sa carem i reći će vidite kako je kad se Dalila igra, mogu da se igram apsolutno sa svima, a smatram da bi ona ušla u vezu sa Filipom, samo je nesigurna u njega. Iz razloga što doziva Maju, spominje Maju, a isto tako zaista ne znam. Evo, veruj mi, nisam pametna. Po prvi put da ni ti ne znaš. Po prvi put da ni ja ne znam. Da li je gluma, da li su se dogovorili, da li ona prikriva svoju zaljubljenost Dejanu, predstavljujući to kao glumu. Hoću da se vrti priča oko nas, neću da budem stativa u ovom realitiju, hoću nešto da uradim za ovu televiziju, a smatram iskreno da se zaljubila. I da je zbog toga Dejan toliko hladan. Eto, najiskrenije. Ko što bi rekao Janjuš, audruže. Audruže, svašta će se izdržavati ovde. I mi koji smo, kažem, nismo sa njima non stop. Ja ne znam šta ona sa carem priča u izolaciji. Ja dok ne vidim klipove, ne znam kakvi su to pogledi. Ali vidjet ćemo reakciju pravu, kako će Dejan da reaguje kada bude video klipove i kada bude video zaista činjenje. Mada on je sve to već video. I opet se pravi lud i blesav, da li smatra da treba da je pusti, kako mu ona priča, pusti me, pusti me. Juče me je pitala da si mi ti sestra ovako, kako bi me posavetovala s obzirom da je car neozbiljan, a jednostavno me guši da je odnos. Čekaj, ona tebe pita za savjet šta da radi sa Filipom? Ne, ja sam nju pitala, Dalila, jel ti ovo glumiš? Je li moguće da se u tebi rešava? Nestvarno mi je, jer ste vi vaš brak idealizovali, to jest rekli ste da je idealan, svi su vas gledali kao jedini par koji je opstao posle realitija toliko dugo i gde se dopunjavate, gde nema onih jednostavno i ti bi upoginula, crkla bi zbog njega i on zbog ljubavi sa tobom i onda kaže ja moja Miljana, ti ne znaš kakva gluma, da li ti misliš da bi ja glumila,
ne znam, kaže, ja je pitam, ovo si se zaljubila, kaže, pa ne znam, Miljana, ajde, ja je kažem, pogledaj me, ona kaže, ajde, Miljana, ne, nasedam na te fore. I onda sam ispitivala, ona mi je pričala da je u tom odnosu bila i muško i žensko, i onda kao, ja kažem, pa dobro, zaljubila si se u cara i šta? I ona kaže, ajde, posavetuj me kao sestru, šta bi ti uradila da si na mom mestu? Da li bi bila sa carem, a nesiguran je, ili bi nastavila brak u kome se gušiš i u kome 4,5 godine si kriva, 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 kriva. Za ovo, ono. Za ovo, ovo, ovo. Kaže, e, sad sam kriva. I onda mi je... Indirektno ti je... Rekla da se zaljubila, tako je. I sad sam, kaže, kriva. 4,5 godine sam bila kriva nizašta. Kaže, sad sam kriva. Po prvi put sam jebeno kriva. Znaš, one Daliline reči. Po prvi put sam jebeno kriva. E, sada šta će se... Si razočarana u nju? Razočarana sam. I u nju, i jednostavno, na neki način, mi bude žao, jer zaista poveram u te njene suze. Međutim, posle kad vidim, ona se smeje... A sa kim ti je nasmejanija? Da li sa Filipom ili sa Dejan? Pa sa carom, kažem ti. Ona voli takve odnose. Ona se lepo osjeća u takvim odnosima. Ti odnosi je pokreću, jednostavno navikle. Njena najveća ljubav je bio Mladen taj Vuletić i kažem ti da je Sinata ušla sa Dejanom u vezu i Sinata, pošto su svi bili protiv njih, ja sve to počelo. E, sada smatram da je njihov brak sve vreme bio i Sinata ovom, onom i da ih je održavalo upravo to što su drugi bili protiv toga, kako oni predstavljaju. On je zbog Dalile se odrekao i rođenog brata, to mi nije brat. I majke i apsolutno svega. Kako mišljenje imaš o Irmi? Što se smeješ? Jao, Darko, pa Irma nije loš čovjek, ali je prenaporna. Meni je zanimljivo, ja i pričam, naravno, obožava, ali čuo zaista... Čuo sam kad pričaš za drugarima da je ti gasiraš, da je daješ gas. Da, zaista te naravno obožava. Želi, ume ona da uvode ponekad, ali je prenaporan njen govor. I to što... non stop kao ona sve zna, ja ću Milane da ti kažem i to. Smatram da je... Kako se javlja za reč? Kako? Da. Epa Milane, Milane, ja znam sve. Znači non stop konstantno smatram da jednostavno nemaš inspiraciju da je slušaš. Nije ona ovako loš čovek, ne mogu da kažem, ali... A meni je najzanimljivije kada kažem Irma sad, Irma sad. Rekao, sad se smiri zbog naroda, da te ne bi narod namrzao, nemoj da preteraš. Ona kaže, tako je, tako je. Pa onda je, kažem, napolju te ljudi obožavaju. Kaže, sad ćemo sve da idemo. Ja kažem, hoćemo, hoćemo. Kao vas dve u tandemu. Da, ja kažem, hoćemo, hoćemo. Irma, kako da ne? I onda Milan u emisiji kaže, neće reći da mi da. I kažem, sad, sad. Ona kaže, neće reći drugima da. Ja kažem, ko pita Milana, ustani. Milan se ništa ne pita, ustani i pričaj. Tvoju bubicu će odmah da pojačaju. Pa sam joj pričala kako na televiziji pišu Irma carica, Irma kraljica, Irma naša sultanija, Irma i tačka. Tako da je to, radovala bih se sinoć da je pobedila od SMS-a ili od Instagrama. Ja mislim da ne znam šta bi tu bilo. Ne bi se zaustavljala. Ona bi sve vreme u emisiji pričala. Šta misliš o Marijani Zonjić? U kom smislu? Pa, ko što bi ti rekla, o celokupnoj situaciji. I zbog čega, zbog čega je Marko Osmančić posle Sandre Rešić otišao kod Marijane? Zato što Marko Osmančić je dete u duši i on ne zna šta hoće. Jednostavno ne zna. Rekao je on sam, kada ga je Milan Milošević pitao, u trenutku mi se dopada Marijana, u trenutku Sandra, a u svakom trenutku se dopada Stanija. I prijateljstvo sa Stanijom mu je najbitnije. On kada pored Stanije zaboravi na Marijanu i da je pogleda cijela večer u emisiji i sedi i smeje se sa njom i uživa prosto sa njom. Smatram da... A ona sa njim? Ko? Stanija. Stanija više pravi priču, pošto je i sama se izdala, rekla je, naša priča je zanimljivija od pojedinih veza, moje druženje sa Markom je zanimljivije nego veza sa Marijanom i priča sa Sandrom Rešić. Tako da smatram da u ovoj situaciji trenutno, znaš kako kažu, novi igrači se kače na stare. Ne, ja smatram da se Stanija kači na... Na novi igrač. Na to prijateljstvo. Da bi se komentarisalo, da bi Marijana pravila, naravno, ljubomorne scene, jer ona da mu je prava
prijateljica, rekla bi i da je zaista za ljubav Marijane i Marka. Rekla bi, evo ja ću izaći iz kreveta, spavat ću u Marijaninom posebnom krevetu, izvolite vas dvoje. Zbog čega se to ne dešava? I, pa i kakva je zapravo istinita relacija Marijane i Stanije? Marijana i Stanija? Pa, Stanija se igra u ovoj situaciji, a i to nije bilo neko drugarstvo kao u prošloj sezoni, jer joj je preko PR-a čestitila rođendan. Možda zamisliš da nekome preko PR-a čestitaš rođendan. Pa što preko PR službe? Da. Tako da... Tako ćeš i ti meni 9. aprila preko PR-a. Tako je. Na, 9. aprila neću preko PR-a. Možda ću biti ovde. Pa ću ti čestitati. Pa ćeš uživo. Tako je. Kako, apsolutno, Stanija želi da se vrti priča oko nje i što se tiče Sandre Rešić, napravili su jednu glupač od nje, jer je ona ubeđivala Marka kako treba da uđe u odnos sa njim. Pa je Marko preko noći ušao u odnos taj sa Marijanom. Smatram da je to veza iz inata nekog. Da, eto tako, da bi imao priču oko sebe. Čak danas sam šetala sa Marijanom i ona mi kaže, Stanija mi je rekla da je napolju zanimljiviji moj odnos sa Janjušem nego sa Markom. Šta da radim? Tako da mislim da je fejki sa jedne i sa druge strane. A čekaj, jel Marijana ide Janjuš tamo gde je zanimljivije narodu ili valjda ide, zar ne bi trebalo ide tamo gde srce vodi? Pa očigledno, da se ja pitam, ja bih išla tamo gde me srce vodi. Ali s obzirom da ne vidi sa budućnost. Igrala se. Ja me smatram da se igrala i sa Janjušem, smatrajući da će Maja da uđe i da će tu biti haos između njih dve. I da iz inata to, i Janjuš naravno iz inata, ja smatram da Janjuš i dalje voli Maju. Da samo bezuspešno prekriva to. Ali što se tiče nje, smatram da je fejk totalno odnos sa Markom. Pričalo se... Čisto da budu uz nekog i da se vrati neka pričica u kojoj je Stanija, naravno. Svi kažu Stanija, Marko i Stanija. Niko, neko ili Marko Stanin, kao u smislu prijatelj, drug. Tako da iz tog razloga i odražavaju to. Kako je tvoje mišljenje o Sandri Čaprić i o situaciji u kojoj se ona našla? U situaciji u kojoj se ona našla? Misliš ovo što je Filip Car ostavio? Mislim na Filipa Cara, da. Pa, standardno od Filipa Cara. Ostavio je zbog Dalile jer se zaljubio u nju. Moje mišljenje, pa nemam neko mišljenje jer ne provodim vreme sa njom. Smatram da prenaglašava te njene emocije kada je ustala za stolom i kada je rekla Filipu kao u smislu ti si ovo mi se nikada u životu nije desilo, ne igra istine. Smatram da je više taj odnos kao u smislu da želi da bude žrtva izigrana, a gledala je reality i zna koje je Filip Cardi da od jedne do druge i da, eto, jednostavno, nemam mišljenje jer, eto, u poslednje vreme zaista ne razgovaram s njom. Mislim da se i dalje sviđa ili je ušla iz priče. Nisam pratila napolju kad sam bila njihov odnos, ali znam da je od početka njihovog odnosa on bio hladan prema njoj i da to nije bilo to. Da je više vremena provodio sa drugima i pričajući o odnosu sa Majom nego sa njom. Pričalo se u petak uveče kada su igrali ono zanimljivu igricu, svašta smo nešto i saznali o svima vama. Nekoliko puta se za crnim stolom, što se smeješ? Ne, onako. Onako. Vodila priča oko toga ko su devojke lakog morala u Beloj kući, koje su devojke za jednu noć. Eto, ja ću to pitati tebe. Čini se, kaže deo gledalaca da ti imaš taj neki senzor da znaš da nanjušiš. Koga si nanjušila? Kao što sam nanjušila Dina. I onda je on ustao da se pravda i onda mi je svašta rekao. Dokazao je da je žena mrzac. Posle toga su i neke devojke čule to za njega. Pa mi se onda izvinjavao. Uvek pogodim ili vidi se i po ponašanju, po svemu. Kada, na primjer, Sanja ustane i kaže, sa njim sam bila jer mi je kupio sok od borovnice. Ko kaže Sanja? Sanja, da. Sanja, Marijana, Ana Spasojević, Sanja, Marijana, Ana Spasojević, čekaj da nekog ne zaboravim. Sanja, Marijana, Ana Spasojević, ne znam ni ko ima od
devojaka u kući, ajde podsjeti me. Pa dobro, sad da ne navodim ja imena, pa da pomisle ljudi da sam ja možda nekog tu svrstao taj neki koš. Dobro, bit će prilike da razgovaramo o tim i drugim temama i naravno da vidimo u kom pravcu će se odvijati ovi zamršeni zadrugarski odnosi. Prati sve. Pratim. Prati pa ćeš me izvestiti. Obećavaš? Obećavam. I mene i gledalce. Tako. Hvala ti Miljana mnogo na razgovoru. Hvala. To je bila Miljana Kulić. Vraćamo se, Dušice, kod tebe i tvoj gost. Pozdrav, Dušice.